Izgradnja booster stanice u Novom Pazaru rezultat je dobre saradnje potpredsjednika vlade Rasima Ljajića sa ambasadom Kuvajta. Ljajić je sa ambasadorom te zemlje prethodno dogovorio donaciju za radove koji su bili neophodni kako bi se rešio problem vodosnabdevanja u Novom Pazaru. Presecanje vrpce booster stanicu je u rad pustio gradonačelnik Novog Pazara dr. Meho Mahmutović sa gostima. Ni kiša nije sprečila građane Novog Pazara da u velikom broju prisustvuju ovom istorijskom trenutku koji za sve njih znači rešenje gorućeg problema u gradu. Prema rečima direktora javnog komunalnog preduzeća Vodovod i kanalizacija Hanefije Braničanina, prvi rezultati u poboljšanju vodosnabdevanja bit će vidljivi već ove nedelje. Danas je na sreću našu i svih građana Novog Pazara došao dan kada svečano otvaramo ovaj infrastrukturni objekat koji je kapitalni u vodovodu i u vodovodnoj infrastrukturi Novog Pazara i danas je veoma svečan dan za sve građane Novog Pazara, a posebno za gradsku upravu grada Novog Pazara i javno komunalno preduzeće Vodovod i kanalizacija. Zahvalnost za ovako grandiozan objekat dugujemo vladi Kuvajta i gospodinu Rasimu Ljajiću, koji je bio glavni akter da se realizacija ovog objekta završi i da se svečano pusti u rad. Gradonačelnik Novog Pazara dr. Meho Mahmutović zahvalio je ambasadoru Kuvajta, jer je njegova zemlja pomogla građanima Novog Pazara na putu rešavanja problema vodosnabdevanja. Dobrodošli u Novi Pazar, dobrodošli u grad koji je prijatelj sa vašom zemljom, prijatelj sa mnogim drugim i ta politika prijateljstva evo daje rezultate ne samo danas nego i prethodnih godina. Velika je stvar. Velika je stvar pomoći nekome. To što vi radite, to je zaista velika stvar. Mi o ovoj booster stanici pričamo 8 godina. Pre 8 godina je trebala ona da bude napravljena. Moj prethodnik nije imao razumevanja da to treba uraditi i mi, nažalost, tek danas, 2014. godine, rešavamo ovaj problem, najviše zahvaljujući vama, zahvaljujući našem potpredsedniku vlade Republike Srbije, gospodinu Rasimu Ljajiću, koji je sa predstavnicima vlade države Kuvajta dogovorio donaciju koja je pomogla gradu Novom Pazaru da ovaj objekat izgradi. Ambasador Kuvajta Jusuf Ahmad Abdul Samad najavio je nastavak saradnje Kuvajta i Srbije u različitim oblastima sa posebnom podrškom Sandžaku. On je izrazio zadovoljstvo što je ta država učestvovala u projektu rešavanja problema vodosnabdevanja, a koji će unaprediti život građana Novog Pazara. Prema njegovim rečima, vlada Kuvajta je spoznala važnost ovog projekta. Bismillahirrahmanirrahim. أصحاب المعالي والسعادة السيدات والسادة الحضور السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Zadovoljstvo mi je da vam prenesem selame iz Kuvajta povodom puštanja u rad booster stanice. Državi Kuvajt je posebno zadovoljstvo da uzme učešće u poboljšanju životnih uslova stanovnika ovog grada. Diplomatski odnosi Srbije i Kuvajta su na zavidnom nivou i u stalnom su porastu. Ambasada Kuvajta će nastaviti dobru saradnju sa Novim Pazarom. Ukupna vrednost izgradnje booster stanice u Novom Pazaru je 820.000 evra. Vlada Kuvajta donirala je 400.000 evra, dok je preostali 420.000 evra i parcelu gde je izgrađen ovaj objekat obezbedila gradska uprava Novog Pazara. Puštanje u rad booster stanice je samo prva faza projekta za bolje vodosnabdevanje. Ovaj za sve žitelje Novog Pazara izuzetno značajan događaj mladi ovog grada uveličali su tradicionalnim igrama i pesmama. Nakon završetka radova na proširenju filterskih postrojenja, problem vodosnabdevanja u Novom Pazaru biće rešen.